Na adresu 13-godišnjeg Miloša Simetića iz Vojke, koji je nedavno osvojio zlato na Međunarodnom festivalu harmonike održanom u austrijskom gradu Grazu, stigla je nova harmonika. Bolji božićni poklon za ovog učenika izdvojenog odeljenja osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević u Staroj Pazovi nije mogao biti. Ona bi je sad već mala, onda ovo ima više dirki, može neke druge kompozicije da svira, nego na ono i bolje zvuk i sve. Nadao se da će neko, doneti. I sad kad sam video, bio sam jako srećen. Miloš je doskoro vežbao na maloj harmonici koju je dobio na poklon od Dujine. U prethodne dve godine pojavljivao se na raznim takmičenjima širom zemlje i inostranstva i dostojno predstavljao svoju opštinu i zemlju. Da sam u mogućnosti, ja bi nekom pomogla. Ja znam koliko to znači nekome. Jako sam srećna, eto što smo ispunili taj san, što je dobio tu novu harmoniku, to ko je želeo, a eto. I presrećna sam. Prepoznavši njegov talenat, trud i želju da uspe, humana staropazovčanka koja nije želela pred kameru, darivala ga je harmonikom koja je za njega bila samo san, s obzirom da živi s majkom koja pored Miloša ima još dva deteta. Dođe kući, kaže profesor, to treba gdje god vežba, nešto nedostaje i mala mu je treba. I drugi imaju veće, on nije imao. I to će mu značiti puno za dalje. Da Božić Bata postoji i da još uvijek ima dobrih ljudi koji žele da podrže mladost i uspjeh, priča je ovog dečaka koji novu harmoniku nije ispuštao iz ruku uz obećanje da će vredno vežbati, biti još bolji i osvajati samo zlato.